Da, jer ovi stolovi su svi oni razumeš, klimavi su mnogo i sve, znaš. I onda mi je okej kad mi na njom stoji tastatura i miš. Dobro. Razumeš, ali samo to. A ovo mi stoji na zidu, da je to. Teško ćemo ga stići, ne uspori. Ali imamo tim sa leve. Da, ide jedan tim, mislim da će pre nas da dođu. Da, batali, batali. Znam, ovo standard gde smo bili. Da smo, da smo. E, tako, tako. Imamo jedan tim ispred. Gde? Širite se, pa idemo dalje. E, sad se mi zajebao later, ja se odvojio kad ste vi skrenuli. Aha, bio sam ono... Vini. Sorry. U ovoj igri nema kao stats nešto, KD ovo ono, nema nigde, a? Ima KD, samo za jednog karaktera možda čitaš u jedno isto vreme. Iz nekog razloga nijedan od tih sajtova ne možda iščitava za sve odjedno, nego samo onaj koji ti je defaultni, to jest izabran kao karakter. Nažalost. Riba ima tracker onaj neki, ne znam. 10 sekunde. Evo, gledam da nađem nešto, brate, sve ste pokupili kao neki cigani, inače ništa niste stavili ovdje. A, pa tu sam ja bio, meni. Ništa niste stavili. Uzni to što imaš. Ali ima? Nema ni za leva. Dobro. Vidio. Dobro, pišta, znači to. Čemo da idemo ovdje? Evo ti longbow. Evo ući ja. Treba neko možda energy ammo. Ne. Treba, treba. Gde ima? Level 2. Energy ammo here. Oh, nice. Gonna hop up here. Skull piercer. Nice. Šta je ovo? Let's explore this way. Light ammo here. Body shield here. Level 2. Imaš jedan štit, Walter, dođi. Select fire. Valteru. Čekaj. Vraći se za 5 minuta. Ajde. Kuda idemo? Pa ne znam, hoćeš do marketa ili... Mojmo pravo. Ili ajmo ovamo možda, ovdje imamo ovaj... Waterfront, ajde, ajde. Čini mi se da ovdje imamo malo šta, ili ovdje sa leve ili na pravo... Vamo se već oživljavaju. Ja, tamo. Nemamo da se bijemo loša oružija. Imam malo Spitfire, malo ono, malo. Imam čak i scope, vidim. Use, čekaj, vi ste krenali pravo. A vidim ovdje ispred mjesto nije lootovana. Nije lootovana, nije. A ovdje jest, ovdje otvara jest. Vrat. Ajmo levo onda, a? Može ovdje. Ajde. Kađu, ti vidiš one ljubičaste tragove, da on je neko bio tu u nije. Ovdje ne vidim ništa. Ne to bre, nego ono kad gledaš u zemlju vidiš tragove kad je neko prođe. Da. Pa sad ne znam da li to uvek se vidi ili kako. Uvek se vidi, samo obrati pažu. Dobro, onda nikom da li je neko. Opa. Znači... I ovdje lutova, a? Nije. Nego... Nije. To si ti s dripom, da li to neko... Treba neko speed fire, ovaj select fire. Sad ga nosim, pošto prošli put nisam mogao da ga nađem. Ne treba mi, imam RA 45 i... triple take. Triple take čini se malo nezgodan, nemam pojma. Treba što budeš onako... Zato što ga... Što ga pogrešno koristite, treba ga koristite ko sačmaru, a ne ko snajper. Pa dobro, može jedno i dugo, realno, kad ih lepo pogodiš sa daljine, ipak lepo. Ma dobro, ovo je iz blizine iznenađenja, pogotovo ako ga zvekneš u govurđu. Pravi dobar damage. Mislim, može iz daljine ono, ali... Šta znam. Kućemo. Pa možemo Waterfront tamo da provjerim što znam. Ajde uzmemo, da, ajde uzmemo. U krugu smo svakako. Ovdje, a? Ne, ovdje... Kajđu, gdje si otišao tamo? Ne, vraćam se. Dobro, evo, vraćam se, sorry. Jesi vidio nekog?
Da. Znaš ovo? Ne, greška. Znaš ovo kako se skače i menjaš ovaj pravac? Samo skočiš, okreneš se i opet pritisneš E. Meni je lakše da se okrenem prvo pa onda skočim. Balon. A pa dobro, nema ni veze, možda tako. Balon je skače balona. Jeste, vidim, evo jedan balon. I doma na sljedeće mjesto. Da li ih pratimo, samo jednog vidim. Ili možda on jedini kasni. Ja mislim da on kasni. Ja već zaj se borim, mora ne bude smaranje ovdje. Kađu, ti si lovac, ti treba da ideš prvi da vidiš tragove. Razumem. Znači... Vidao sam tragove po podu. Eto. Evo, tamo riva i... Da. Ajde pravo na krov, gdje ćete tamo? Gdje je ovaj vaj? Pa ne vidim nigde ništa ti kažem. Je bo malo nezgodno za šetanje ovako kad se brzo krećeš. Ja ne volim taj auto, mi to mi padnu frame-ovi, znači to... Katastrofa. Ali dobar je trip. Pa je to... Nećeš ništa. Evo mi nesti. Ovo je loša slika i padno mi na 30 fps-a frame-ovi. Mislim, ne volim... Idemo, ajde kađu, ajde sad ću ja ti postavimo ovaj... Ne volim da pričujem to čudo. Evo. To neko ko ima dobar računar pomože s tim. Ajde mi kukaj. Aj svoj. FX radi kod Oksa. U, evo su. A tu su, a? O! Sa leve. Gledaj koliko ih ima bre, ko vam radi? Hoće da ih pušem šrajma? Ne, bolje zakonom treba. Nek se pucaju između, nemoj, oni su čini se dva skvoda. Da li se nisu vidjeli šta li rade? Pa ih mi pokupimo posle. Evo, puckaju se. A da, to ti kaže. Samo još nisu bili počeli se. Eno ga tamo jedan trči Wraith. Evo ulaze u kuću. Šta li rade? Što trčka radi tu ispred u krug? Eno ih, gledaju se, gledaju. Trče njih trojica. Gledaju se. Vi otiši na safari, majku mu, pa pokaži šta radi. Smešno, ti da vidiš šta radi. Ovo na safari, da ti vidim ovaj... Ne, ovi ih pobili, pa lutuju valjda. Vidi nosilo kako kenja. Šta će da radimo? Vidi nosilo kako kenja. Da kokamo, šta da radimo, šta mislite? Ajde, pušim. Ide pićem. Ajde. Idemo, ubi. Ubi, juriš. Kađu. Jel' ja, ko je kobaja mod na Originalu? Dobio malo. Hugo. Može biti, da. Jedan, ako vano. Raid! Čini mi se nijem sa leve, piđe, niste jedan. Da, na kosturu je gore, ne mogu mu ništa bro. Če malo bliže, šta ćemo? Ne vidim ga. Ajmo mi u krug, da se ne padimo ovima u leđa, a? Ajde. Čini mi se to bolje ideja, nego idemo vuda. Ne vidim ih. Ja moram da rechargeš. Ajde. Evo, pucaj se već. O, to su neki ispreseljaci. A i taj negdje se popa gore. Tu se ima ih. Ma negdje je gore. Čujem ga. Iznad misliš? Ma da, ovo ga ne vidim. Jel ima neko ove bre... Ovdje dva tima isto. Ovo je strano. Evo gledam, mene izleđa. Hvala.
Evo jebim ja strike. Bežim. Ovo tvoj piđe. Ne, ne. Dobro, od nje mora toliko daleko, tu smo, dobri smo. Jel ima neko da mi da jedan ovaj bre, shield? O? Low su, low su. Ako mene pitaš. A uključi onaj kurac. Gdje mi puška? A uključi ultimate bre. Ne to bre, na ono glavno. Jebe mater, ne znam šta se dešava. E, noko su u leve strane. Još jedan tim, možda uđeš u kuću. To je neko me gađe granatu. O, kurac, ću dođem, još dvojci. Beži, kaži, beži. Nemam shield battery u... Jebalo ti shield battery, pucaj. Još jedan ostao, Walter, još jedan ostao tamo. Pucaj bre, jebate shield battery. Gdje, kađu? E, sad ne znam, imaš se za nje i se pre, budi oprezan. Imaš tu. Ima ih dosta, ili beži, otko znam nešto. Imaš iza kuće, imaš ispred kuće. Stani na stepenicama, stepenice tamo. I zatvori vrata, da. Evo, tu je jedan. Lovo desno, lovo desno, lovo desno. Da, i trebaš bliže. Samo strefuj, strefuj. Sad te vam puškicom. Udri ga rukom, glup je, nema blicu. Udri ga, puta ga! Udri ga, što ja to pesnicam, bro. Udri ga, bro. Puta ga! Puta ga! Puta ga! Puta ga! Bravo! Puta ga! Kupi to, kupi to, kupi banere. Što se ne čuješ? Što se ne čuješ? E, taj, uzmi banner, uzmi banner. Uzmi banner, ibe mater. Sad, prošao si pored njega, što ne nisi kupio banner? Puce ga, mater! Nema, ću, što nisi ga lao dobro? Jedi ga, jedi ga, jedi ga. Hvate! Ujedi ga. Ovo je cirkus, vrate. A što je najgore, ja ne gledam, ja nemam pojma šta si dešava. Pa treba da gledaš ovo. Znači, sad ću te vidi, možda sad i snime da vidiš.